Za 56. rođendan dobio sam 56 kilograma čokolina. Pa dobro. Je li to zato što je to u skladu s tvojim ponašanjem ili... Ne, pa ono, ako si pažljivo slušao pitanje, to je zato kaj je 56. rođendan pa 56 kila. Kuži. Da, ali zašto čokolino? Jer on voli najviše čokolino. Koliko kila čokolina ti je ostalo do dana današnjeg? Pa moram reći da sam nešto pojeo, a nešto sam i poklonio kad je bilo ono podrhtavanje na Baniji. Kad jedeš čokolino, da ga jedeš sa hladnim ili toplim mlijekom? Prema raspoloženju.